Koliko je teško kada se prestane sa igrom? Odnosno, hvala Bogu, nađete se u delu koji je opet vezan za sport, ali nedostaje teren, verujem, pogotovo u tih prvih dana. To je najveći problem svih bivših sportista. Ko kaže da nije imao krizu, laže sigurno. Ja sam u tom trenutku zaista imao sreću da sam... Sve je to termin koji pronašao veru, pravoslav je otkrio i meni je to mnogo pomoglo. U trenucima negde neke najveće profesionalne krize, jer sam operisao leđa i iz jedne situacije gde sam godinu dana pre toga osvojio sa klubom, sa Panathinaikosom Euroligu, odigrao dobro i tako dalje i mislio da ovo stanje i nivo na kome sam se nalazio u tom trenutku nikad ne može da prestane, da ja mogu da igram do 40. godine i tako dalje, bez ikakvih problema. Odjednom se sve to menja, ja sam se povredio, odjednom više nisam toliko aktuelan, klub želi da raskine ugovor sa mnom i u tom trenutku ja upoznajem i pravoslavlje i počnem da idem aktivnije u crkvu i ne samo ja, nego cijela moja porodica, pre svega moja supruga. Još godinu dana igram košarku za PAOK, posle toga prekidam, tad smo odlučili, ali i to su najteži trenuci kad ti više nisi, ne ja, nego siguran sam da svi prolaze kroz tu vrstu krize, gde ti više nisi in, gde ti više na kraju ne zarađuješ ni novac, ali nije ni novac toliko veliki motiv kao to neprisustvo u medijima ili važnost koju si ti imao do tada. Dakle, malo ipak taj ego radi. Sigurno. To sam ja otkrio kad sam u razgovoru sa jednim mojim prijateljem utvrdio da je za mene najbitnije da igram košarku. Pa onda mi on kaže, pa dobro, što ne dođeš ovde u Užice da igraš, nego bi volio baš da igraš u Panathinaikosu. Znači, svi mi volimo da igramo za neki dobar klub koji se bori za titulu, koji je to i... Dobro, to je taj pobednički duh. A to je verovatno negde i normalno. To zato i se i razlikuju šampioni od drugih sportista.